Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u 223. epizodu prvog srpskog političnog špageti Isterna, dobar, loš zao. I nećemo mnogo da dužimo jer nas čeka u najavi fenomenalna epizoda. Da li će biti fenomenalna, to stvarno svaka fenomenalna, šta ti je? Zavisi da koliko ćemo mi biti na zadatku. Svaka fenomenalna. Evo sad mi kaže jedna srećan početak sezone. Pa već mesec dana radimo, ženo. Treća epizoda u novi sezoni. Koja? Treća epizoda. Tek treća. Meni, brate, kod je 33. Šta mu je, šta nam je? Teško vreme, teška vremena. Prijatelju moj, đavo ih odnio. Preživjeli smo. Šta? U subotu 17. Pa tebi meni lako, nismo bili ovde. Nismo bili u Beogradu, naravno. Ali prežive smo. Pošteno prežive smo. Ajde, brate, dugačak je ovaj prvi prilog. Dugačak da vidimo, prilog, malo se podsjetimo. Baš smo hteli da lepo od početka do kraja napravimo jedan prilog koji je posveđen, neko će reći paradi, neko će reći šetnji, a neko će reći prosprovođenju. Sprovođenju ljudi od jata do tašmajdana. Do jata do tašmajdana. Tako. Evo, uživajte naredna 2,5 minuta. Može da me zove Joseph Biden, može da zove Putin, Zelenski, Erdogan, kogod hoće, neće biti promene te odluke. Predsjednik Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Christopherom Hillom o unapređenju bilateralnih odnosa i aktuelnim geopolitičkim pitanjima u svetlu situacije nakon poslednje runde dijaloga Beograd i Priština, ali i predstojeće posete Njujorku. Evropska Pride asocijacija saopštila je da je nakon višenedeljnog pritiska međunarodne javnosti premijerka Ana Brnebić objavila da će se šetnja u okviru Evroprida najavljena za danas održati. Mislim da je za sve nas veoma važno što smo danas ovde. Potrebno je da razumemo da smo svi zajedno, da smo svi braća i sestre, da smo svi Božija deca i trebalo bi da se držimo zajedno. Mislim da je ovo veoma važno za Srbiju i mislim da ćemo svi shvatiti da je ovo bio jedan veoma važan dan, važan za jednakost, ali i za Srbiju. Odluku da nema šetnje smo sproveli, šetali su, hodali su, tačno 150 metara od jata do parka. I to je to. Ništa više. Dakle, nikakav ambasador nam nije naredio šta da radimo. Kao što ste videli, to se nije desilo. Kako možeš da snimeš? Kako možeš da me snimeš? Pokazali smo da smo ozbiljna država, država koja drži reč prema svojim građanima, država koja veruje i poštuje svoje institucije, ali i poštuje prava svih građana. Završili smo konačno, čini mi se, sa ovom temom. Dobro. Dakle, sve ovo izrežirao čovek koji je iste večeri pobegao iz zemlje. Iste večeri, istog dana. Istog dana pobegao iz zemlje. Dakle, poslednjih ne znam koliko godina se šetalo bez ikakvih problema ili bez većih problema. Sada je ova šetnja podignuta na nivo na nivo od državnog nacionalnog značaja od strane onih koji su protivnici šetnje, koji su ćutali poslednjih 8 godina, razumeš? Koji rade, dakle, na dugme. Videli smo i pokaznu vežbu. To je bilo najzanimljivije. Od cijele šetnje najzanimljivija bila tuča između huligana i policije, jer huligani su se neometano, to jest protivnici Prajda, jel, šta god da su, okupili su se kod hrama, okupili su se kod autokomande, popuno niko ih nije nadzirao. Koliko je daleko od autokomande do Tašmajdana je?
Oni bitno, oni su... Šta si htio da postigneš? Pa kao hrama, znaš, kao bi autokomada, tamo se navijače okupljaju, pa dođu do hrama, pa onda od hrama idu da ubiju pedera. Dobiju blagoslov, pa onda idu da tu biju. Idu da ubiju pedera, pa da. E, međutim, onda su stigli do pandura koji su bili stvarno... Pazi, mi nemamo nikakav izveštaj o ovome što je najzanimljivije bilo. Znači, ne, imamo samo Vulin je rekao da je 13 policajaca povređeno. Ko je to izveštaj? I da je na svu sreću samo jedan mogao da nastrada žešće, ali je imao kacigu, pa kad su ga udarali lopatom, preteko je. To ti je izveštaj Vulina. Da. Sjetite se samo, dragi gledalci, jula 2020. Šta je sve izašlo na Beogradske ulice? Konji. Da bije žene i pravu decu, a ne našu decu koju smo imali prilike malo pre da vidimo, našu decu, konjica, borna kola, vodeni topovi, pičke materine, šta sve nije bilo? Suzavci ovakvi, suzavci onakvi, suzavci ljuti, suzavci otrovni. Tukli su, bojni otrovni. Štedili nisu. Tukli, brate, one cipele ostadoše tamo. Da, da. Znači, stvarno je bilo jezivo. Sada, naravno, pošto su to... I jedni i drugi su drugari, naši. Razumeš? Imamo tuču, imali smo priliku da imamo pokaznu vežbu policije i parapolicije, kako ovi malo jure njih, pa onda ovi malo kolima kroz njih i onda kad se parapolicija malo zanela, prava policija izvadila prangije, si video to? I pucali. Pucali u vazduh. Pa. Navodno gumeni metima. Kak je gumeni? Pucali prangije malo kao ovo, kad krenu... Znači, nismo se ovako dogovorili. Kad preterate, pa dure će početi pucati u vazduh. I nismo to se desilo. Tako. I šta se posle desilo? Niko ne zna. I to je to što se tiče ostalo, brate, imam samo, naravno, da, izvini, samo još ću, što se Prajde tiče, da, naravno, se poserem po glavi onima koji su skidali gaće ispred crkve, zato što ti ljudi treba da znaju gde su došli, kakva je to sredina, i da bi Prajd bio... Možda su i ubačeni elementi. Jebo me ti kulačine. Pa vidi, znaš ono, što kaže moj drugar, komšija... Ako nisu joj. Komšija Kiki, kad smo dolazili sad za Beograd, kaže, ko zna da njih nije neki debel naše ili njihov ubacu tu. Daj dvojicu gologuzana, brate, izbije, da skinu gaće, brate, tamo. Mora, oni koji su sad nisu dobro odradili posao. I da vrte buljom, razumeš, da bi Pride, naš ne bi bio... Da bi imao svrhu. Pa prosto da bi se to naš nekako približilo. Izjednačilo, da. Ne, ne može da se izjednačilo. Da izjednačiš lopatu i golom guzicom. Ovi hoće da ubiju, a ovaj je mahu golom guzicom. Znači, nije isto, jebi ga, ali nisu morali. Isto ni on, i onaj klošar što je stavljao krunu od trnja i zastavu. Ali to su stvarno dva... Čekaj, onaj je Albanac, onaj... Koji? Onaj što išao u suknici, onaj Albanac, eko s ove, seko i ove, s onaj... Nisam primetio, ne. Čovek iz njihovog prijatnog obezbeđenja... Ja sam samo čuo su neki Albance prebili. Pa to popa, zato su ih prebili. Zato što on je nešto skandirao eko s ove, a ovaj iz prijatnog obezbeđenja došli. Ali meni je mnogo, na primjer, ja Mare ne mogu. Nisi, izvini. Ne, pa ne, samo da pozdravimo i naivne ljude koji su mislili da ih neće sačekati horde posle zezanja na Natašu. I eto, to je to. To su moja dva glavna upisa. Tuča i gole guzice. Meni je stvarno najupečatljiviji događaj te subote bio, to sam video negde pa sam ukrao, kad je predsjednik Srbije u subotu u 8:15 primio Aleksandra Vučića. Da. To mi je bilo i odmah sam znao da će parade biti. I mi smo naravno namerno ovu hronologiju postavili. Znači, bio je prvo da je rekao ni Biden ga neće sprečiti, pa onda došao Hill. Biden čak nije ni morao da ga zove. Došao je Hill, pa je posle Hilla Ana Brnabić organizovala prijem za evroparlamentarce, pa je rekla šetaćemo, ali će šetati Milica partnerica, ali ne ona, jer ona će da nadgleda bezbednost. Koordiniše bezbednost. I onda se stvarno ljudi zapitate, ajde mi, koji godinama, evo šestu godinu mi već, govorimo o tome ko je i šta je i kakav je Vučić. Ali zar vi ne možete da shvatite da kad kaže da on ne pristaje na ucene, da njemu niko ne može da diriguje, ljudi, ambasador Amerike u subotu u 8:15, je naredio da... Uvotio ga preleta. I naredio mora da bude šetnje i doviđenja. Kako znaš i umeš realizuj. I mi smo država. Kakva smo mi, jedna država? Replika. Izvolite, kolega. Replika na repliku. Nenade, mislim da njih baš boli dupe za to što si ti sad rekao. Mislim da ekipa koja šeta po litijama
i koja hoće da ubije pedera, ali iskreno tako se osjećaju. Misliš oni iskreni baš koji su... Pa nema njih malo, brate. Pa ne, ne, to. Misliš, ne ovi koji su kupljeni, plaćeni znači, da idu tamo. Znači, organizatori su pokvareni, oni da. Rade za Vučića. To da, treba a ovi ljudi koji dođu slobodnom voljom, to je... Ovi koji dođu slobodnom voljom treba da znaju da čine nekoliko smrtnih grehova svojim ponašanjem. Nažalost, ono, nemojte da dozvolite da vas đavo satanisti koji vladaju ovom zemljom, a to su Vučić, Brnabićka, Pink, Informer, Srpski telegraf i tako dalje, nemojte da dozvolite da zbog njih idete u pakao. Jer hoćete da bijete ili ubijete pedera ili novinara, brate. Drkali su novinare opušteno i to i Stanjoga, brate, se vidio. Pazi, Stanjoga je. Te, pa nisu, da, ovi Stanjoga su klošari, razumeš. Oni nemaju normalne iskaznice. To su klošari gori od nas. Mislim, ne, mislim, malo ti i ja smo stvari gospoda, mi imamo iskaznice. Nemamo one sa slikama, do duše. Izvini, imamo, dobili smo sa slikama. Kada smo dobili? Poslednji put ja, to si ti dobio, ja nemam. Kad smo radili posljednji put gazelu, dali su nas sa slikama. Pa gde moja? Slao sam ja i tvoju sliku, dobili pa, smo. Pa ja nisam dobio. Nisi. Ja sam trebao izgleda batine da dobio. Pogledaj kad dođeš kuće. Pa što imaš? Što da pogledam? Pogledaj iskaznicu, imaš sa pa slikama. Pa nemam, imam praznu onu. Onu sa što smo dobili sa... Ele, Tanjog nema ni to. Znači, Tanjog, ona je samo... Onega, neko, ti si za N1, a? Onaj ga napičkaro, razumeš, onaj mali govnar, razumeš, i onaj drugi isto, i onaj njemu kaže, ja sam iz Tanjoga. I sad oni, naš, kreteni nisu nikad... Ma ne znam šta je Tanjog. Šta je Tanjog jeba? Šta je Tanjog jeba? Da, rekao, poslao me Željko Joksimović, možda bi ukapirao. I zapušavali ga oni dalje, opet, znaš, ko je... Nije bitno, brate, šta je bitno da si nam pri ruci, bre, govedo, novinarsko, mamuti, jebem. Posle na tebi ćemo da iskavimo svoj bez. Na sličan način su se tako, prema kolegi iz Foneta ponašali policajci kasnije. Da. Eto, to sam samo hteo da primeti da su novinari po običaju... Ali evo, evo gledaj, znači, mi živimo u zemlji u kojoj ceo aparat državni kaže neće biti šetnje. Da, dobro. Gde sud donese presudu da će biti šetnje. Ma svi smo, a svi smo znali da će biti šetnje. Bude, ne, ali znali smo da će biti šetnje. Da će biti. I ne, znaš, kad sam znao da će da bude šetnje? Ja, od uvek. Ne, okej to. Ali ja sam ono, bio 100% ubeđen. Kada je Vulin donao prvu zabranu, znaš koja je bila reakcija predsjednika ambasadora Amerike u Srbiji? Predsjednika Srbije. Predsjednika Srbije. Znaš koja je bila? Koja? Sve mi rekao, šetaćemo u subotu. Ja sam znao da je to pa ne. Gotovo. Znaš šta, stvarno, i Nenade, hajde da se složimo oko toga da je stvarno dosta više Vulina. I na televiziji i u politici. Mislim da je ono, okej, okay, sledeće mesto Vulinu je kao civil u ovoj Litiji. Eto, ja sam može mislio da se kad si rekao L... Pomislio sam na ludnicu. Ludnicu, da. Šta ti bilo? Jer ja jednostavno ne mogu... Njemu treba litija, treba mu Hrist, treba mu manastir za odvikavanje, zna se kako se odvikava, i ode se u manastir, da ti kažem, van lošeg društva. Uopšte, ja mogu da potpišem, evo, ne znam čoveka, stvarno nikad se nisam ni upoznao s njim, vidio ga dva puta srećom u životu. Srećom nisam ja. Na sajmu knjiga sam ga vidio dva puta. Ne, nisam ga ni vidio srećom. Ali ja mogu da se zakunem. Šta? I da prosto taj čovek ne živi ni po jednom jedinom hrišćanskom principu koji važi Vulin, u svetu. Vulin, pa on je komunjara. Pa to ti kažem. Kakve veze on ima sa crkvom i sa srpstvom i sa svime, to mi ima sa Rusima, s ovim crvenom armijom. Crvenoarmijecima ima. Pa oni tek imaju veze sa hrišćanstvom. Pa nemaju, čovječe, oni imaju SS u Kragnama, ona Wagner divizija i to. E, ali, ajde da mi, da se mi okrenemo pravi sa završenjem. Završili smo s Prajdom, uspešan Ljudi, Prajd. Do avgusta sledeće godine nema Prajda. Pa ko preživi, pričat će kako mu je bilo ove godine. Ovaj Prajd je bio, ne, sad će ne biti, zato što, zato što će biti lokalni, ovo je Euro Prajd bio. Samo Prajdić. Samo što, eto, nismo, ja sam umro od smeha kad kaže Bilčik da je Beograd pokazao gostoprimstvo. Vidimo kako je gostoprimstvo, naročito kod veterinarskog fakulteta. Pa ne, naročito ispred Ustavnog suda, gde su se oni naguzili, razumeš, kao ovce u tor, sa tri prste na policije okolo. To je izuzetno gostoprimstvo, velika sloboda. Vidi, ti da nije. Nenade, prethodnih godina je bila šetnja, brate, ozbiljna. Dobro. Od neke Slavije, preko neke Nemanjine, ne znam, kreza Miloša do Skupštine, Đuskanje, Zezanje. Zezanje, razumeš? Bilo, ali isto je bilo milicije, to sam teo da kažem. Bilo milicije koliko hoćeš. Uvek mora, ali nije bilo navijača. Ali šta bi se desilo drugačije da je vlada donala odluku da Prajda bude? Da nije bilo ove ovo je sjajno, Nenade, ispalo da mi na dve nedelje cele, koliko je trajala ova pizdarija, zaboravimo na to kad će da se formira vlada, na primjer. E, to te čeka sledeće nedelje.
Što? Ko te čeka na sledeću emisiju? Šta je sledeća emisija? Pa sledeća emisija je poslednja emisija u septembru da ćemo dobiti vladu. A sveća se kad sam ja rekao ćemo dobiti vladu. Ti si rekao u novembru čak još. Pa ne. Rekao sam da je krajnji rok 30. oktober i da ćemo dobiti vladu u oktobru. Da. Evo ga, ko je danas je 22. Gotovo kraj. Ne, jasno je. Jasno. Goodbye Charlie, brate. Sad će da bude malo frka na Kosovu. E, ali sam našao sam prilog gde sve on kaže kad će biti vlada. Tako da će to biti fen. Tako pa, da, zaboravili smo i to da kosovski Albanci sada kao stvarno strani državljani ulaze u našu zemlju kao što mi ulazimo u Bosnu i Hercegovinu. Mi ulazimo sa ličnom kartom u Bosnu i Hercegovinu. Ne, na Kosovo. A mi na Kosovo isto ulazimo sa viznom sa ličnom kartom. Sa vizom. Ali sa stikerom. Nemoj zaboraviti stiker. Znači, čekaj, brate, mi u svoju južnu pokrajinu ulazimo... Da, u Srbiju ulazimo sa ličnom kartom i sa stikerom. Da, a na primjer u Makedoniju ulazimo samo s ličnom kartom. Samo s ličnom kartom. I u Crnu Goru, i u Bosnu, i u Tursku. I u Tursku čak, eto. Da. Ludilo. I u Albaniju. Vidiš, Turska i Albanija, Kosovo, to ti je jedno isto sve je. Ne, nije. Nije, brate, to Kosovo je strožije. Sledeće su vize. Kosovo je naše. Sledeće su vize koje će nama naša južna pokrajina uvesti. Da uvede, da. Da. Ali samo za Anu Brnabić i ovdje. Ode pola prvog dela. E, ajmo mi lepo sada da vidimo gde je ko otišao posle tog čuvenog sastanka u subotu 8:15, koji se ambasador gde pojavio i koji su to prijatelji, a koji su to neprijatelji. Aha. Jeste, to je to. A to je to. A imamo i ovo i ono. Ajde. Posle ćemo da vidimo gde su naši otišli. Sa sastanka ili jutarnjeg raporta, ambasador je otišao u Pranjane, predsednik pred Skupštinu. Pred njim, stroj najmlađih potporučnika Vojske Srbije, svršenih kadeta Vojne akademije. Jedno mogu sigurno da kažem. Pred vama stoje hrabri ljudi, naučeni da daju sve od sebe, a često i više od toga. A pred njima je stajao predsednik koji podsjeća na neprijatelje. Na bini uz njega prijatelji, kineska ambasadorka i ruski ambasador. Oni koji prete danas Srbiji, oni koji prete danas našem narodu, nikada nisu razumeli kolika je naša čvrstina, naša rešenost i naša odlučnost da čuvamo ono što je naše. I samo hoćemo da budemo svoji na svome. I zato nikome nećemo dati ni Kosovo, ni Metohiju, niti bilo koji drugi deo, čak ni pedalj naše zemlje, naše otadžbine Srbije. Lepo su se podelili. Pazi, čekaj, ja ću se pozabaviti samo ambasadorom Hillom, on je otišao u Pranjene. A ja ću u Rusima i Kinezima. Da, on je otišao u Pranjene gde su četnici spašavali američke pilote, pa i britanske pilote ali više američke i odao počast jugoslovenskoj vojsci u otadžbini, je li? Svaka čast. Ti ljudi i njihovi potomci su čak dobili odlikovanja pre nekoliko godina. To je vrlo bitna stvar. Znači, da se podsjeti da ovde jedan ravnogorac, kao što si ti, Kulačine, ili ja, može biti građanske orijentacije, može biti prozapadne orijentacije. Sjeti se 90-ih, kako smo vikali, bando crvena. Ajde, samo te izvini. Kako može ravnogorac da bude... Prorus. Aj mi objasni to, molim te. Ili Kinez. Gore, brate. Ravnogorac za Kineza nije ni čuo, brate. Pazi, kako? Znaš, ono, brate, od rakije i od praseta, ne zumeš ono. Tako da svaka čast ambasadoru, znači, on daje ovako suptilne poruke ljudi, znači, ono kao... E, ništa manje suptilne poruke daju ovo je bila nesuptilna poruka. Znači, tu gde je vojska, tu su Rusi i Kinezi, braće. E, sad mene, Marko, zanimaju dva pitanja. Prvo pitanje da te pitam, ko to nama preti? Ko su ti naši neprijatelji koji nama prete? Evo, Vučić, znači, dođe pred stranim ambasadorima, pred silnom onom vojskom tamo, kaže nama prete neprijatelji. Znači, Rusi i Kinezi nam nisu neprijatelji. Da li su nam opet... Najveći neprijatelji su poroci. Ko? Poroci. Poroci. Poroci Majamija. To mislio. Pa da, dobro. Neprijatelji, znači svako jutro kada ustanem, ja vidim flašu i ona mi preti. Popi me, razumeš? U Vulin kad oni ne ustaje,
Vulin, brate, ni ne leže, razumeš? To je popuni kovitlac. Zamisli to, ko je to ne, kakva je to država, kako je njemu neprijatelj ušao u sve pore organizma, razumeš? I sada policija ne može da funkcioniše. Imaš ministra policije kojem je neprijatelj ušao u sve pore organizma. I ne zna gde da... I ne zna gde da deluje, brate. Gde da deluje policije? Gde da ga izgleda? Pedrekom po glavi, pedrekom u dupe, nešto mi radite, šta ovi ljudi? Znači, vrlo opasno, neprijatelj unutrašnji i neprijatelj su Flaša i Lajna. Dobro. E, a kaži mi to, koji to pedalj zemlje uz pomenut Kosovo i Metohiju ovaj brani? Pošto kaže, neće im dati ni pedalj. Koji nam to pedalj sada? Šta? Koji je to pedalj sada? Šta vam to nudi sada? A misli na Kosovo? Sad? Pa rekao je, znači nećemo dati ni Kosovo i Metohiju, niti jedan drugi pedalj zemlje pa, Srbije. Pa pijan. Mamuran, bre. Mamuran. Misli na Medveđu, Bujanovac i Prešao. Misli na to, a? Da. Pošto Albanci iz Kosova, iz naše južne pokrajine, imaju težinu... Misliš, ako nam daju sever... Neće nam dati ništa. Oni će da uzmu i sever i prelašaju Bujanovac i Medveđu. Pa mnogo, Mare, mnogo ne može to, brate. Sa ovakvom politikom, sa ovakvom vladom, sa ovakvom državom, sutra će da dobiju. Ja ne dozvoljavam da u 50% vlasništva ove emisije ti apsolutno prenebregava činjenicu da je Kosovo, Srbija i to... U postojećem ustavu, po postojećem ustavu preambuli lepo stoji. Nenade, i ti sada misliš da će oni još da nam uzmu i ovo. Pa Nenade! Ja sve vreme govorim južna pokrajina. Nisam rekao nezavisna država. Južna pokrajina koja će nam uvesti vize. Vize. Pa dobro, znaš Usimno nalepice. Stali, nema to, nema u Americi. U Americi imaš one šta? Države koje imaju različite... U Americi su okej, okay, brate. Pa da, oni imaju isto neke granice, isto imaju neke različite policajce, isto imaju neke različite zakone krivične. Znaš ti, na primjer... Pa mi ćemo da rešimo kosovski problem po američkom, a ne po nemačkom pa principu. Pa da li nema viza u Američici? Pa ne, nema lične karte, brate. Možeš da ideš od Kalifornije do Njujorka. Da, ali tamo svako stavi ruku na srce i kaže ja sam Amerikanac. Sad će ovdje kaže ja sam Srbin ili ja sam Albanac. Znaš šta, Nenade, nisi ni baš tu u pravu, zato što sam ja ovaj... Kad sam bio u Americi, video u Maloj Italiji, na primjer, u Bostonu ili u Njujorku, da stoje jedna pored druge američka i italijanska zastava, na primjer. To je zakon da ti možeš da staviš svoju zastavu, ali mora da bude i zastava... Možda i Albanci negde drže ove srpske zastave. Pošto sam siguran da Srbi drže albanske zastave. Jer smo vidjeli u Beogradu koliko puta. Da. Ne, isto ja na severu Kosova sam vidio samo albanske, albanske i srpske zastave, ovaj kosovske i srpske zastave, jedne pored druge. Mislim da, čija ti zastava lepša? Ajde, što je draža? Ovo, brate, ne, meni je srpska, meni je srpska zastava, ne može se meri. Kako? Moja, meni pa ova naša kad se obrne izgleda ko ruska. Kako pa ti je... jedino i to mana, inače volim tu... Ne, ali ja volim ovu našu sa grbom zastavu. Nisam ne to. Šta voliš. Nego jer šta ova je, kosovska je zastava vidi se da je izveštačena. Na bosansku liči, šta? Pa to ti kažem, ono, nije mi ono... Stranci vidjeli su da se, ajde, napravim, ajde im damo nešto. Znaš, tu nema ništa, barem, ajde barem da je... Neki detalj ušao na tu zastavu. Dvoglavi orao. Pa ne... Pola crna, pola bela. Pola crna, pola crveno, plavo bela. Naprimjer, znaš o... I da su stavili konjak od... Da su stavili konjak, brate. Kako konjak? Skenderbegov konjak, brate. Znaš kakav je konjak je. A konjak? Si pio nekad konjak, Skenderbegov? Konjak? Ne, nisam nikad nikakav konjak pio. Znaš kakav je, ej. Znaš kakav je, brate. Da, ja sam bio samo, no, ne, ja samo u Branjanima, razumiješ? Kuma mi donela jednom. Razumiješ, u Branjanima ja rakiju no, i kaki, pucam kunš, gore u Njemačke ove konjak je štuki. E, ali dobro, vidjeli smo gde su otišli ambasadori da. Posle tog sastanka. Da. E, da vidimo gde su otišli naši državnici. Mihajlo, e, brate, da, rođeni, Jovana daj ti nije, nama da vidimo... Jovana nije tu, samo da kažemo, da se ne zbune. Da, je, Jovana, da Jovana da snima... Ma ne, Jovana snima milionera, pa nam uvalili Mihajla sada, da, je tako? Ali Mihajlo kida. O, kida razbija, Mihajlo, brate, kad se prilog završava, kaže... O, ti javi koliko, da, da. 5, 4, 3, 2, tu nikad nismo Jovane čuli. E, tako, čuli. Mihajlo, aj ti nama da otkriviš lepo gde je to otišao naš predsjednik. Odmah, posle... Te... Sliku Mihajlo! Vidi prezidenta, brate! Kao što neko napisa, kao kada dileri tebe čekaju. Ne, znači, meni, bukvalo... više, meni više deluje ovo kao ona najava za onaj film Glupan i Tupan, čini mi se zove. Dobri su, dobar im je fazon. Dobri im je styling. Ovo je opet ima skupu ovu... Preporučio bi predsjedniku i njegovom kamaradu da...
pošto policija Njujorška, razumeš, zbog nekih katova u budžetu, ne radi iza 11 uveče. Nemoj da pričaš. Da, kada odete na chaotic.com, koji sam vam nekoliko, evo sad drugi put pominjem, možete da vidite da je u Njujorku iza 11 uveče popuno ludilo, vrate. Znači, to se ulazi u mek sa sekirom. To se divlja na sve strane, ne plaće razumeš. Ne plaće se ništa. Kao film New York 1929. Da, ja sam čuo da je ovaj, da tamo nestašica knjiga. Došao ovaj pa ide po ovim knjižarama. On voli noću da ide po bibliotekama. Ja sam zato, zato ide, jer nema muri od 11 uveče. Pa sad noću ide. Aj, sad da. Ide noću. Ovaj, da. E, a da vidimo gde nam je to... Ovo je divna slika. Gde nam je Čale slika, završio? Ova sledeća slika Čale nam je završio na mnogo... Završila jebote! Završila, izvinjavam se. Čale nam je završila na mnogo... ozbiljnije mesto. U čoveče, kako je... su fancy, kako su elegantne. A, čekaj bre, koji je ovo? Ovo je Čale. Čale i cura. A, ovo je Milica Prati... Đurđica. Pratiljica ova. Đurđica, Đurđica kako je da. Preziva. Đurđica, ne, kako je znane? Pa Brnabić, vjerovatno. Đurđica znači, Brnabić. Ana i Milica Ana Brnabić. Ana i Đurđica stoje pored stola. I ne. Samo da se Čale nije zajebala, ali dobro, Čale, brate, znamo da samo stoji... Da je napisala na engleskom, nije na srpskom vada pisala. Ne, napisala je visočanstvo u svojoj, ono, ovaj, umjesto veličanstvo, ali iskreno da budem, ni ja dok nisam ovaj, intervjuisao njegovo visočanstvo princa Aleksandra Karađorđevića, nisam umeo da nisam bio sam glup. Kad postaneš kralj, onda si veličanstvo ili kraljica, a dok si princ, onda si visočanstvo. Naravno, ne može se očekivati od Čaleta da to zna, ali ono što je super, njih dve su super i šteta što je gospođa morala da umre. E, sada imam jedno pitanje za tebe. Šta sad? Velika enigma. Jesi ih pratio sahranu? No, ja jesam. Koliko me ne zanima. E, jesam, jesam. Koliko me blabole, brate. E, Mare, da ti kajem jednu stvar. Šta? Sve žene koje su došle na sahranu, koje su bile na toj službi... Nosile crveno na radost. Ne, što su bile u Westminsterskoj opatiji. Dobro. Sve su bile u suknjama. I Čale? Čale, to nisam... Da, Čale je bila u suknji, šta misliš? Bila! Da, dalje je bila, to aha, te pitan. Aha, nisam čuo, znaš da slabije čujem. Bila, znači, bila, bila. Ovaj, bila. Nisam nikoga video od žena da je bila ja sam u suknji. Videla, u pantalonama. Ja sam videla. Čekaj, nije nam Boško gost. Ja sam video Čaleta kako sedi, znači ne vidimo dole šta je. Da. A cura Đurđica stoji u suknji. E, ali hoću ti kažem, kad je bila sahrana, baš sam promatrao satima. Da. Sve zvanice. Sve zvanice. Znači, vidi, Makronova žena... E, one su otišle u zvezanje. Znači, slikale su se pored ovog stola, upisale se u knjigu žalosti, bye bye, goodbye, my dear queen, i tako šta je, znaš šta je napisala, bolje zna engleski od mene, sigurno. I onda, brate, uvotila, brate, naš krivinu. Misliš? Pa da, brate, to su cure, otišli u London, znaš kakav je London, si bio? Znam, jesam, brate, on... samo je skup. Brate, sa... skup je. Pa šta, Čaletu fali skup lova, Čaletu fali kinta. Znam, u to ime, ovo, samo da ti kažem... Nemoj ovo uložila sad u... Kako ovu... mi je ovo leglo? Dobio sam dojavu, Nenade, da se na Beogradskoj autobuskoj stanici može plaćati, isključivo Dina karticom i ni jednom drugom karticom. Ne, da, kad kupuješ kartu. Ne, dobiješ popust, u stvari. Kakav popust? Da dobiješ popust i samo sam ja. Da, kaže mi čovjek, ja došao, ušao, ne može. Pa eto, morala da ide u Windsor i onda ja morala da se skupite. Ja sam po svoju Dina karticu koju ti ono uvaljuju, znaš, ono kao daju ti u banci. Tu, znaš ti šta je u banci? Neću sad da kažem, ono, da ih to, nego kažu, ja kažem, neću to, beži! A ona kaže tamo žena, znate šta gospodine, radite s tom karticom što hoćete, ali morate da je primite. Kamera snima. Kamera snima, ja moram da vam dam. Da. Okej, dobro, izađem napolje. Meni stiglo na poštu, meni stiglo na poštu. Ti li stiglo? Stiglo na poštu, ja moram da idem. Ne, na poštu stiglo, ali ne koristim, nisam aktivirao. Ne, ja polomio. Slomio iz protesta. Neću. A morao bih da nađem gde. Znači, vidjeli smo, naši su se razbežali. Ko sada rukovodi zemljom? Vulin? Ne, Orlić! Kristofer Hill. Da, ne, nama je predsjednik ostao u stvari u zemlji. Predsjednik i premijer. Što ko zaboravi što brzo? Ne, ti si ga promoviso gospodina Hillu predsjednika, iako nisi u... Nisam baš u pravu. Nisi u pravu. Što? Mislim da gospodin Hill igra... je mnogo bitnija ulogu, a to je uloga američkog ambasadora, što je jače od pozicije predsjednika. Kako kad predsjednik... Jesi čuo da je predsjednik rekao da njemu niko ništa ne može da naredi? Kako? Pa dobro, predsjednik je pijanac.
Tako da on svašta kao daš pijandore, vrate. Počeo sam da ga zovem mamorni čovjek. Mamurant. Više sam dana razmišljao kako zvati nekog koji je stalo mamuran čovjek, ili pijan. Mamurant. Imaš maturante, imaš mamuranta. On je pijandora. Pijandora pa lupeta. Neće ja nikom da dam Kosova, Preševa i Vojvodine. I Novog Sada. Ne, Vojvodine. Pošto nam je to sledeći prilog. Neću da dam Vojvodina. Da. Vojvodina, čekaj, bolete mi samo. Vojvodina, da, bolete jako, mi ruka. Je, jako je zanimljivo, dragi naši, da je Srbija jedina zemlja koja je odlikovala gospodina Urbana, mađarskog premijera. Povratan je lik, jebote. Orbana, i to u trenutku kada je izdučkao kod Evropske unije. Evropska unija donela odluku da mu zamrzne 7,5 milijardi pomoći. Ja pretpostavljam da mu ovaj orden više vredi od tih 7,5 milijardi, jer kako naš narod kaže, kako, ko se kome raduje, ono... Slično se raduje, da. Tako da je milina jedna. I mogu da vam kažem da meni stvarno nije jasno kako ordenovati nekoga, pa makar ne znam šta uradio za Srbiju, ako otkriva spomenik čoveku koji je u toj istoj Srbiji ubijao ljude. Juče je Evropski parlament osudio, kako su rekli, namerne i sistematske napore mađarske vlade da potkopa evropske vrednosti i zatražio je od Brisela da donese neke rezultate u procesu koji se vodi protiv vaše zemlje po članu 7 ugovora Evropske unije. Između ostalog, u tom izveštaju o stanju demokratije pominje se nedostatak odlučne akcije Evropske unije, što je doprinelo nastanku hibridnog režima izborne autokratije. Kao što vidite, dragi prijatelju, kod nas javni servis, koji je makar formalno u državnoj svojini, pripada tom liberalnom bloku u kojem, ili kvazi liberalnom bloku u kojem uvek morate da se pravdate za odluke Evropskog parlamenta i svega drugog. Ja im se odavno ne pravdam, pošto o nama pišu iste takve stvari i pojma nemam ni šta pišu, da vam iskreno kažem. I danas, sutra su opet ovde da nam drže neka predavanja i pridike i pretpostavljam da će nastaviti to da rade. Jesi provalio Nešice da mene on triggeruje kada priča o RTS-u? Sad sam ga zaduvao, brate, srećom ne pred kamerama. Da, naučio sam od lekcije od prošlog puta, tako da... A nekako je sličan vremenski interval, da. Termin. Ali kad vidim crveno, onda naš neću. Da. Dakle, RTS je naš, zato što mi plaćamo pretplatu. Drugo, ovdje imamo dve teme. Imamo temu Orbana, i koji je povezan sa prijateljima koji su stajali sa Mamurantom na ovom, šta se zove, promocija mladih oficira, podoficira. Šta li su? Četnici? Šta su ovi? Šta? To je Vučićeva garda. Vučićeva garda. Ne, zna se ko je Vučićeva garda, brate. Dobro, ne, naša deca s motkama je maskirana. Dobro, ne bit. Dakle, Orban je direktna veza. Orban, Vučić, ovaj Rusije... Putin, Erdogan. Jebi ga Putin. Da, Putin, pazi, Erdogan se u ovom trenutku potpuno priklonio NATO-u. Jer, pazi, znaš, ne možete ih to kod nas da čuješ. Znači, idite na 9gag ako hoćete da čujete i da čitate prave vesti šta se sve dešava. Jer, na primjer, Erdogan je, susrevši se sa Putinom, između ostalog rekao da bi trebalo Krim vratiti Ukrajini. Da. Tako da Erdogan takođe, znaš, više sranja prave Hrvati kad je reč o ulasku Finske i Švedske u NATO nego Turska. Da, tako da, Erdogan je prosto jedan računđija. Erdogan i ima da unutrašnju političku politiku. Ispao iz tog društva. Imamo zemlju koja je formalno u Evropskoj uniji, formalno u NATO-u, to je Mađarska, a prilično materijalno je autoritarna
I, kako bih rekao, ako ovaj isti Orban ima u svom ofisu mapu Velike Albanije na kojoj je cela Vojvodina i pola Hrvatske... Misliš Veliki Mađarske? Veliki Mađarske, nešto mi, ne znam šta mi... nešto mi se javlja. Nešto mi se javlja, da. Ako ima mapu Velike Mađarske, u kojoj je, brate, pola Hrvatske, pola, sve po pola, brate, znaš, i cela Vojvodina... Pa dobro, on je fair čovjek, ostavlja nešto. Ovaj... Pa da, nije ništa ostavio. Znači, svuda gde su Mađari, dok su Mađari došli, pa i šire, znači, on je nama uzeo. Dola. Pa čuče, on je uzeo i Hrvatima. Ne znam kad su Mađari bili, dobro, možda jesu Huni bili na tim prostorima nešto upali tamo 400 i neke godine. Tamo gde je on otišao sve do Korduna, Like i Banije. Sve što je Velika Srbija trebalo bude, on uzeo za Veliku Mađarsku. Dakle, podiže se spomenik nacistima. Ja mislim da smo mi jedina država koja diže spomenik nacistima. To su Kortijevci. I braća Hrvati to rade. Ne. U Blajburgu imaš spomenik, spomen ploču stradali Hrvatskoj vojci 1945. koju nije podigla Hrvatska država, nego je podigao nekakav ustaša od priloga drugih ustaša. Ne, ali imaš u Hrvatskoj puno ulica, puno... Ante Paveliću, šta? Pa, ljudi iz tog perioda... Kome? Imaju, pa priča predsjednik o tome stalno, brate. Ja verujem što on priča. Kome? Znači, ne sporim uopšte da Hrvati imaju ozbiljan problem sa ustaštvom, ali to je njihovo ono, kao, kako bi rekao, koren njihovog problema kao naroda i kao zemlje. Znači, kao nacije. Jebi ga, brate. Da. Tako da oni imaju kolektivni psihološki poremećaj koji nije čak ni neuroza, nego psihoza, razumeš, što se tiče svog odnosa sa ustaštvom i sa nezavisnom Hrvatskom. Ovo je, brate, nacista. Ima veliku Mađarsku. Ne, to nije sporno. I ovaj sada, ali i naš je nacista. To ljudi moraju ali da skapiraju. Ali nije, naš je... Kako nije? Pa ne, ali naš je nekako... Naš... Meki nacista. Ne, hoću ti kažem. Naš, Nazi light. On je meni poput neke... Ajde da ne kažem tu reč. Nemoj. Neću, ali znaš, on onako, on neko ko bi volao to da bude takav, u stvari je nikakav. Ono, naš, onako, zato što, brate, naš, između ogoljenog nacizma u kom će tebe i mene i našeg gosta da para policija našeg predsjednika, našeg firera juri i bije motkama i ko zna šta nam radi, polive nas benzinom i pali. Između toga i između ovoga što je sad, stoje samo zapadni saveznici. A to je Christopher Hill. Razumeš? Znači, samo... A i, znaš, nemoj da zaboraviš, znaš, da je u toj takvoj mađarskoj opoziciji ipak uzela Budimpeštu svoje vremena. Pa uzela je, jebi ga, ali onda popušila sad. Pa da, ali ovde kod nas ne možeš ni da uzmeš nešto pa da... Ne znam šta je, pa, ko je moj Mađarima, možda i oni imaju isti problem po Hrvati. Ne, svaka čast na genijalnoj politici predsjednika. Samo sebo, izvini, molite, samo da se ogradim. Možda sam sad rekao da Hrvati imaju kolektivnu psihozu, a šta tek mi imamo. Da. Znači, ne uopšte ono... Nego čisto gleda malo po košiluku, jebe ga. Pokušavamo malo da budemo objektivni sa svih strana. Krivo nam je što smo mi, brate, najgori od svih, što smo mi ono popuni mentoli, idioti, neonacisti, šta god da smo, brate. Ej, ordenuješ čoveka koji podiže spomenik... Ne, čoveka, nekoliko... Znači, brate, još oni kažu, to je, kaže, usluga Savezu Vojvođanskih Mađara. Nije, brate, to je usluga nacistima. To što oni daju nevinim žrtvama iz 44. i 45. nevinim žrtvama, ono, bili nacisti koji su ubijali, brate, nevine ljude. Ne, nemamo vremena, ali jedno me podsjeti kada budemo opet pričali na ovu temu da ti ispričam zavet mog dede, Slavka Kulačina. O Nediću? Ne, o tome da mi je rekao kada je bila priča da mi možemo da uzmemo orden, da možemo da uzmemo državljanstvo. Mađarskoj deda i baba su rođeni pre Prvog svjetskog rata. Šta si rekao, ni lud? Moj dede me zakleo da nikada to ne uzimam kakva su oni zlo radili po Vojvodi. Eto ja stvarno nikada nisam hteo. Dakle, ovo je jedan prokleti region u kome su najnormalniji Albanci. I to ono što ide viče. Eko Soros. Ko je najnormalniji u regionu? Makedonci, bre. Bo, oni su, bre, Makedonci, seljaci, bre. Makedonci vidi, bili bi Bosanci da stvarno nisu nadrljali. Da nemaju Srbe. I Hrvate između sebe da nemaju. I tako je, ljudi, samo kratko. Danas, da, svakog dana, sem nedelje,
na kioscima. Vidi koliko, vidite, svežanj, nova, lepih, jeftinih novina. Znači, danas novina je 60 dinara, nova je 50. Nemojte da, da gubite tu lepu tradiciju čitanja novina. Stvarno imate šta da pročitate. Vidio sam srdača kad sam se vraćao sa planine juče. Eto. Svega mi. Eto, a kad vidiš neđe da... Pretrču pogledom i rekao mi... Dobar. Pazi šta pričaš. Da. Idemo na reklame. I onda se vraćamo u studiju gdje nas čeka naš gost. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, sa nama najveća zvezda srpskog parlamenta i narodni poslanik Demokratske stranke i prvi put u Dobro zao Srđan Milivojević. Dobrodošao, Srđane. Bolje vas našao. Vidiš kako je čovjek se progurao, brate, do nas u emisiju od celog parlamenta. Mi smo oma njega pozvali. Od 250%. Samo mi, brate, bio u 50 emisije. Duše, Šajp Kamberi nije htio ni da nam se javi, tako da... Da, samo smo Šajpa zvali tebe. Zvali tebe, da. Zašto? Zato što si ti stvarno svojim nastupima pokazao kako jedan pravi opozicioni poslanik i grlaci ovako, i rečici, i ne mogu ovi da te... Nisi ti ni naivan, znači nisi ni odjuče u politici, ti znaš... Jedva 32 godine. To ti kažem. Tako da, stvarno svaka čast, pravo osveženje u onom parlamentu koji nije baš nešto, pravo da ti kažem, po mom mišljenju, ni ovog puta, kao ni prošlog puta, kao ni preprošlog puta. Ima čuti takav glas. Ima, dobro. Tako da, šta ti da žuta fascikla? Šta si to donio? Malo sam donio da vam pokažem nešto da krene emisije. Ko Vučić, počeo si da malo nosiš slike. Da pokažem. Ne bode koliko je žuta. Ne, ali stvarno, bilo je fascinantan taj način i izliv Aleksandra Vučića posle tvog govora. Nije mu bilo lako i sve jedno. Meni je to bilo interesantno s aspekta nekog psihološkog eksperimenta da se proučavaju face tog čoveka. Meni je žao što kamera njega nije zoomirala. On je promenio sve moguće boje lica, od tamno ljubičaste, preko plave, pa opet nazad do ljubičaste. Pravio neke grimase tipa Ala Vulin. Izvini što te prespekljujući samo, to je zašto je nosio pelene. Ne znam da li je. Možda i kateter. Kad krene da pušta, onda krene ljubičastu licu. Kelena krene da se osjeća. Dobro, izvini, prekino sam. Kelena krene da se osjeća. Od čovjek je došao, ja ga odmah prekino. Šta je interesantno? Meni je fascinanta ta stvar da je on sedeo 25 sati u parlamentu, a da građani nisu, ja sam to čuo za repliku, ali mi nisu dozvolili. Ali niko to od građana i novinara nije primetio. A jedna fascinantna stvar se desila. On je 25 sati bio pod okom opozicije. I u Srbiji se za ta dva dana ništa loše nije desilo. On je bio tu gde jeste i očigledno ste primetili da smo mi u tom trenutku bili relaksirani kad je reč o nekim zlim situacijama. Dakle, on je bio tu pod okom opozicije, nije se zadesilo nikakvog zaduživanja od milijardu evra, nije bilo nekog tendera, nije bilo nekih simulacija, nekih javnih poslova. Dakle, sve je funkcionisalo besprekorno, što duže da bude u parlamentu pod okom opozicije i to je delotvorno za Srbiju. Evo vidite, sad otišao u Njujork kod Marka Đurića. Odmah je relaksiranija atmosfera. Opet nema nekih ovde gluposti mnogo u Srbiji. Ne znam što je desiti u Americi, bio zemljotres u Meksiku. Mislim, u Meksiku nema, nema veze s njim, verovatno. Da, da, nije. Možda je Marko aplodirao kad je stigao u Njujork, pa se to nije, onako osetilo. U Meksiku na svaki nekog godina isti dan zemljotres od 7 Richter. Da, to nema mnogo veze sa Vučićem. Da, nema. Nije to prirodna nepogoda. To je aztečka kletva. A kaži mi samo, otkud ti ideja da uporediš Anu Brnabić sa teglom kiselih krastavaca? Vidite, Ana Brnabić ima ograničen rok trajanja po želji Aleksandra Vučića. Ja sam diplomirani inženjer za poljoprivredu i za stočarstvo konkretno. I onda sam gledao koji su artikli otprilike da ima rok trajanja 2 godine ili tu 18 meseci, kao Ana Brnabić. I našao sam znači da pasterizovani krastavci imaju rok trajanja 18 meseci. To mi otprilike rok trajanja vlade. Ali čekaj, ti si inženjer za poljoprivredu za stočarstvo, tako nisi je veterinar. Nisam. Ali možda možeš da znaš i ovaj podatak. Mislim, odgovor na ovo pitanje. Pošto mi čekamo, vladu, evo već 6. mesec. To vam dođe kao u maratoncima. Ne, koliko tež... Šta se sve porodi od životinja za tih 6 meseci, a mi ne možemo vladu da dođe. Čovjek se porodi, jemo. Čovjek za 9. Ali ja mislim da se svinja oprasi za nešto manje. 3 meseca, 3 nedelje i 3 dana.
Tri mjeseca, tri nedelje. Znači, duplo, brate, malte ne. Znači, jedna svinja... Jedna svinja, treba ovca. Ovca, koliko ovca? Pa tu je nek 6 mjeseci, zavisno je drasec. Eto, vidiš. Pa da, mi smo ovce, ovca se... Mi obnovimo bre stočni fond dok se Ana Brnabić u A čekaj, koje tegle, kojih krastavaca ovih... ja više volim one kornišone. Kornišone, a ti si mislio na one ono, kiseli krastavac. Ono, Rusi što jedu, one velike. ne, baš volke, jemate. Imaš onu teglu i krastavac veliki kod tegla. Ja volim one krastavčići. Ali to vam dođe kao u maratoncima, kad Billy Piton kaže... U januaru ste rekli lova u aprilu ste rekli u novembru, evo ga kraj godine, nema vlade. I nema zaista vlade. Pa dobro, nije baš sad kraj godine, tek je 10. mjesec. Taman će biti vlada. Čekaj, znači... stvarno, kada misliš da će biti vlada? Ajde, posljednji zakonski rok za formiranje vlade Republike Srbije je 4. novembar. Znači, posljednji to je zakonski rok kada mora da formiraju vladu. A ja lično mislim, i to sam kazao još mnogo, mnogo pre ovoga, da će vlada biti formirana u periodu od 20. do 24. oktobra. Zašto tako kasno? I zašto toliko čekamo? Ajde, ti Zato što Aleksandru Vučiću ne treba ni vlada, ni parlament, on je sam sebi dovoljan, on se predozirao vlašću. On je u ovoj zemlji čovjek koji za sebe preuzeo sve funkcije. On je i upravnik dvora, i dvorski blagajnik, i dvorski kuvar, i dvorski nutricionista, i dvorski tužilac, i dvorski sudija, i dvorski tamničar, i dvorski dželat, i davalac amnestije i pomilovanja. E, kad jedan čovjek hoće sve te funkcije za sebe, onda on umjesto krune na glavu stavi onu kapu s praporcima i bude to što bude. To je poenta, da. Ali ne, čekaj. Znači, mora da postoji i nešto drugo. Zašto, osim toga što... Jer ne vjerujem da će se sad nešto... I do sad smo imali vlade. Krucijalno promeniti kada ova postane. 2017. je Führer u istoj fotelji. I radi od 2017. On radi od 2012. isto. Kad je bio prvi potpredsjednik vlade, on je bio... glavni na dvoru i dvorska luda i sve drama da. Znači, svu vlast je uzurpirao još od 2012. kažemo 2013. od 2014. baš onako i formalno. Koprcali su se 2014. malo neki drugi koalicijski partneri. Tako, brate moj, sad će to 9 godina da bude od njegove prve premijerske fotelje, od kad je on počeo tako da se ponaša. Prema tome, ajde da vidimo zašto ovaj put se... Ili je to prosto fora? To je fora, samo svaki put. Evo da vam to prevedem na jezik brojeva. Predsjednik Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić, otišao je pre par dana u Dubaj. Tamo su ga dočekali rečenicom dobrodošao u svoju drugu otadžbinu. Ja gde god odem, nigde me ne dočekao. Imam jednu jedinu otadžbinu u Srbiju. I nakon toj posete, Aleksandar Vučić je kazao super smo prošli, dobili smo milijardu. Ko si ti, gospodine građane Aleksandre Vučiću, da zadužuješ Srbiju milijardu? To može ministar financija, može predsjednik vlade, a predsjednik države to ne može. Još kaže, super, smo prošli, kamate 3%, što na 1 milijardu iznosi 30 miliona evra. Odakle mi znamo da je ta milijarda zaista iz Ujedinjenih Arapskih Emirata? Ja sam ipak poslanik dugo godina. Kada se država zadužuje, vi morate da imate neki ugovor o kreditu, neki sporazum o kome glasa Skupština. Ovdje to nemamo. Samo imamo obećanje Deda Mraza da je donao milijardu. Otkud ja znam da ta milijarda nije s neke Jovanjice, od nekog Šarića, od nekog Kavačkog klana, Škaljarskog klana, od nekog Avačkog klana? Odakle ja znam da on nama ne uzima još i kamatu 3% na svoje pare koje vraća u zemlju? Nije u stvari loše, zato što pazi, ako klan da Arapima milijardu i kaže ajde sad mi vamo ovo, što bi bilo? Direktno nama, direktno nama. I opere, da, a on kaže samo Arapi nam dali, tako je. Arapi nam uzeli. I opro je odmah milijarda. Milijarda, legalizovali. On je sam sebi dao, bre, milijardu. Čekajte, sećate se Slobe Miloševića 99. godine, kada je bila ona obnova Srbije posle bombardovanja, kada je naredio da se u Srbiju vrati milijarda. I kad su morali, plačući sve, da donesu onu milijardu za obnovu mostova, tadašnji bogataši, tajkuni itd. itd. Čovjek se vozi, znači, fenomenalno. Pa evo, pre par dana su emitovane obveznice. 630 miliona evra je vrednost državnih obveznica. Gde kaže, anonimni kupac je kupio obveznice u iznosu od 630 miliona sa jako visokom kamatom, ali više ne idu naše obveznice. Nema više sigurnosti. To znači, ja sam glup za ekonomiju. To ništa ne razumijem. To znači sljedeće. Država se zadužuje na svetskom finansijskom tržištu dajući državne garancije da će taj dug vratiti po stopi koja je daleko veća od kamatne stope koju daju banke. Kao 7% je ta kamata, ja mislim. Nekad, zavisi kako gde. 4, 5, 6%. Kao da se zadužuju kod Tonija Soprana.
Pa malo, malo gore. Malo gore? Malo gore. Ajde, kad smo već kod toga, mislim, nije da je tvoja, ali, ali video si u svoje 32 godine bavljanja politikom sve ovde. Ja sam nešto tripovao da on pokušava da odloži to sa vladom zbog pitanja Kosova, zbog pitanja Rusije, zbog organizovanog kriminala mi na kraju palo na pamet, zbog pritisaka spolja. Šta misliš, kolike su pritisci spolja i koliko pritisci spolja, kad kažem pritisci spolja, mislim pre svega na Europsku uniju i na Sjedinjene Američke Države, na ruske pritiske vidimo golim okom. Tu imamo jedan problem. Aleksandar Vučić, kad otputuje u Vašington, to što obeća na engleskom, on ne zna da prevede na ruski kad sedne na kanabe kod Putina. A pogotovo ne zna da prevede na srpski jezik kad dođe ovde. I to je problem što on gde god ode, obećava svima sve. Videli ste šta je kazao? Neće biti parade, neka me zove Biden, neka me zove Putin, neka me zove Zelenski. Tebe će zove Biden. Pa njega zove baštovan Bele kuće i kaže mu šta treba da radi. Pa ovde se parada desila ne zato što nije bilo pitanje hoćeš milom ili silom. Hoćeš milom ili hilom. I bilo je hilom. Znači, i onda se pokazalo, znači, izvinite. Eto ga naslov, milom ili hilom. Hoćeš milom ili hilom. Znači, molim nas, lepo ćete ovako ili ćete onako. I onda on kaže, neće meni strani ambasadori da postaju ministre. Hajde da vidimo da li će Vulin da bude ministar. E, to mi živo zanima. Šta ti misliš? Pa ja mislim da će on, ne samo da neće biti ministar, nego će imati muku da bude i ambasador tamo gde hoće da ga pošalju, jer sam mislim samo situaciju da 1. oktobra sad svane neki nov, evo, vidjet ćemo se ponovo možda u emisiji, ako se to desi, da svane neki nov spisak nekih ljudi koji su pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država, a već je pogolem spisak najbližih saradnika Aleksandra Vučića koji su pod sankcijama. Znači se recimo kažu, ej, ovo je Siniša Mali, mnogo zgodan da ga stavimo ovo na sankcije. Važni je doktorat, pa sad imate ministra financija koji je plagirao doktorat. I sad on treba da pregovara sa ministrom financija neke zemlje kad uzme kredit i kaže, mi vam obećavamo, mi ćemo to sigurno da vratimo. A on kaže, to nešto falsifikovao doktorat. Uš, gde je ono obećao? Kako obećao? Majke mi. Tim ljudima se ništa ne veruje. I sad, Aleksandar Vučić ima problem. Njemu se Srpska napredna stranka urušava. On još kakav takav rejting u narodu ima. On još uvijek može da vara ovaj narod. Još uvijek se tu vrte tri šibice, nema nigde kuglice, sve su kuglice kod njega u džepu. I dok mi sad pogađamo dalje parada, dalje ovo, op, EPS milijarda. Op, nema tamo struje. Kako kaže Ana Brnabić, nema ćete struje. I onda je rešio je da promeni ime Srpske napredne stranke, sad se pravi blok za pristojnu Srbiju. Ja sam inženjer... Tako se zove? Pa tako će biti. Pa, ja sam inženjer... Srpski blok. Srp za pristojnu, pristojni i patriotski blok. Ne, kao pravi blok za spašavanje, za spas Srbije. A pazite sad. A mi nikad bolje nismo živjeli. Ekonomski tigar, brate, ono je. Ali nešto, samo da vam nešto. Ja sam inženjer poljoprivrede. Ja sam to studirao. Pazite, mi imamo jednu kravu koja se zove Belka. I krava Belka, uz najbolju moguću ishranu i negu, jedva uspe da da 5 litra mleka i jako je obećavan u kampanji 100 litra, ne samo mleko, nego na jedno ime ide mleko, na drugo med. I bit će med i mleko kad se pomeša. I sad ta krava nikako da dobaci do 5 litra mleka, evo nema ni mleka u prodavnicama. I šta on uradi? Sad krava Belka više neće biti Belka, nego će zvati Šarka. Da li će ta Šarka opet moći da 100 litra mleka? Pa kakav je to blok za pristojnu Srbiju sa Marijanom Rističevićem, sa Simom iz Grodske koji zapalio kuću Milanu Jovanoviću, novinaru. Danas bilo suđenje. A čekaj, Breza, neće malo da proseje tu svoju novu stranku? Za ne služi taj rebranding da se prosto odvoji žito od Marijana Rističevića? Jeste, sad će Marijan Rističević da kaže... Gde tu ima žita, objasnim? Pa u Marijanom podrumu, on je čuvar državnih zaliha žita. On ima podrum od 16 kvadrata. Bio nam je Jugović, on spada u neko žito ipak. Mislim, kad pogledaš kakav je SNS... Pa da, ali vidiš da ga nema nigde. Tu, znaš, žito niže kategorije. Nigde ga nema jedno. Pa ja već vidim kako tu novu stranku trči jutka sa bontonom ispod ruke i buketom karamfila. Znači, on će sad na tom karamfilu, on je upakovao neki celofan i tu pišu na lepe poruke iz onih švedskih akcijnih filmova. Čekaj, šta, jel misliš da je to jedini, viš nije to loša fora, pravim novu stranku, dođite s poklonima. Da vidimo ko će da bude u predsjedniku. Šta bi mu odnuo ti kao poklon? Pa šta bi mu odnuo? Što on jebote? Što da mu ne odnesem poklon? Znači, za penziju, političku... A vidi ti, Nenade, što si ti isto iskusno stavio i žutu mašu i žutu... Ne bre, plus plavi sako.
Čekajte. I plavi sako, jebo, pa ti si žući od njega. Jeste čuli šta je kazao? Jeste čuli šta je kazao? Šta je kazao? Kaže, naš brod, Srpska napredna stranka je brod koji ne može da potone. On ne može da potone nikako, ali eto, pravi novi brod. S takvom količinom šupljoglavaca, pa to nešto potone nikako. To je suprotno zakonima fizike. Ali video si da je to sad moderno. Evo, Macron isto preimenuje svoju stranku za spas Francuske. Ima jedan problem. Šarka. Što? Hteo je stranka da mu se zove Moja Srbija, zauzeto ime. Pa je hteo da mu se zove Naša Srbija, opet zauzeto ime. Neki mlađa Đorđević ima neku organizaciju. Nemoj zezati da... Pa zauzeto ime. Čekaj, stani. Biće na kraju zajedno za Srbiju. Zauzeto ime. Zato je... Pa ne, ali on je nama rekao, ja mislim, pravo ime. Za pristojnu Srbiju. Jeli? Pristojna Srbija. Za pristojnu Srbiju s Marijanom Rističevićem. I sad zamisli, na mitinzima vičeš za pristojnu Srbiju. Za pristojnu Srbiju. A u prvom redu vam stoje Zelja, Zvonko Veselinović, pa je Dijana Hrkalović, pa može da se pusti iz zatvora i onaj istaknuti član SNS Veljko Belivuk. Znaš zašto ja sumnjam da će to da se... Ne, to će sigurno se desiti sa mnom, pošto vidiš da... Pristojna. Vidiš da nema... Velja više advokate. A ko uskače kada nema, kad je teško? I u Jovanjicu, i kod Hrkalovićke. Kad je teško, Đuka. E, kad je teško. Da li očekuješ da će Đuka biti advokat? Pa, ne očekujem, ali desilo se tu nešto vrlo interesantno. Prvo, osumnjičeni koji je priznao nekoliko ubistva, dobio status svedoka saradnika. Ljudi, kakva je ovo zemlja, znači, gde to može? Znači, čovjek koji je nekoliko ubistava, napravo na Ilalić, dobio status svedoka saradnika. To je sad vrlo interesantna stvar. Pa tako je, malte ne manje više... Mi smo predali zahtev za formiranje anketnog odbora kad je reč o tim situacijama. Nije džaba, znate kako, ja ću u Skupštini Srbije da pitam, izvinite, molim vas, zašto neko istaknutog člana Srpske napredne stranke, Veljka Belivuka, ne pita ništa o njegovim saznanjima u ubistvu Olivera Ivanovića. Čovjek je sam kazao da ima informacije o ubistvu Vladimira Cvijana. Dajde mu, kakve su to informacije, zašto nije saslušan? Kako je moguće da ga ništa niko nije pitao? Kako je moguće da ga niko ništa nije pitao o nekim drugim stvarima, o inauguraciji predsjednika? Da li misliš da će sledeća vlada da vas posluša? I da će raditi na tome malo više. Ali da znate, jednog trenutka će doći do promjena. Ostaće zapisano da je neko tražio te anketne odbore. Pa će neko kazati da više nema potrebe da budu to anketni odbori. Sada institucije preuzimaju stvar u svoje ruke, pa će to dati tužilaštvo, policija, pa će postaviti obilje neprijatnih i nezgodnih pitanja. Izvolite. Ne, Srđane, mislim da smo potrošili dosta vremena na to da objašnjavamo kakva je Srpska napredna stranka i Vučić. Ona tema koja Nenada i mene najviše boli, to je srpska opozicija. I sad ja ne znam šta... Ajde, pitaću ga ono što pita svakoga. Kako komentarišeš sastanak Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića? Neki kažu da je Srbiji potrebna konstruktivna opozicija. Neki kažu da je Srbiji potrebna državotvorna opozicija. Stav nas iz Demokratske stranke da je Srbiji potrebna prava opozicija Aleksandru Vučiću, koja nije ni državotvorna, ni konstruktivna, je biti konstruktivan u ovakvom rastakanju države, znači biti saučesnik. Tako ja prepuštam Draganu Đilasu da on ima svoje razloge zašto se sastao s njim. Ja ne želim da upirem prstom ni u koga iz stranke Slobode i Pravde s kojima sam bio zajedno na izborima da će oni možda nešto izdati ili neće izdati. Ja još uvijek verujem da oni imaju svoj očuvan demokratski kapacitet, ali sam apsolutno siguran da svoj demokratski kapacitet jasno izražava Demokratska stranka u Skupštini Srbije, da izražava i Narodna stranka, da izražava i stranka Zajedno za Srbiju, gospodina Zelenovića i Ne davimo Beograd. I verujem da postoji jedan opozicioni kapacitet u tom proevropskom nekom demokratskom biračkom telu. I tu sam vrlo tačan i vrlo precizan i vrlo egzaktan. Moram da dodam ono što opet dodam svakom prilikom kada to kažem, a to je da je primetno da u tabloidima, od kad je došlo do tog sastanka, nema satanizacije opozicije. Jer bilo satanizacije Srđana Milivojevića sad kada si mu ovako gurao prste u oči. Mogu da bi bilo. Pa samo su objavljivali on prvi, najveća politička kukavica u političkom životu Srbije, Aleksandar Vučić, je kazao da sam ja napisao neki tweet gde pozivam, pazite, piše u tweetu Andre i Danilo pronađeni u šahtu, kao Gadafi. Pa ispod toga piše sa milijardama evra. On to ne čita, taj drugi deo, samo taj prvi deo. Kako je do toga došlo odmah da to raščistimo? Znači, pazite, oni već mjesecima, godinama pričaju kako sam ja postavljao neke NATO lokatore i kako sam ja svog rođenog brata odveo u zasedu, kako mi brat od strica poginuo.
ako sam ja stvarno pozivao na ubistvo bilo koga, kako to da nisam uhapšen? Vi kad trepnete na pešačkom prelazu, kad prolazi Aleksandar Vučić, policija vas uhapsi. S druge strane, zašto taj politički podlac, Aleksandar Vučić, prepoznaje svog sina i brata kao ljude koji će morati da se kriju negde s nekim milijardama evra? Ja nigde nisam napisao, ni Aleksandar... Ali ja nisam napisao ni Aleksandar, ni Andrej Vučić, ni Danilo Vučić. Piše samo Andrej i Danilo. Zašto ih je on prepoznao da su to baš oni? Kako ih je to prepoznao? Šta on to što zna o njima, a mi ne znamo? A ne o njima, bre. A pa ste sad dalje. On je šef mafije. Samo ovo da završi, ovo je vrlo važno. Onda kažu u tom tweetu gde oni mene napadaju, da sam ja svog brata od strica odveo u albansku zastavu i da je on poginuo. Znate, tužna je činjenica da je moj brat od strica živ, a njegov sin je spržen u fabrici Milan Blagović u Lučanima. Milomir Milivojević je moj bratanac. Znači, Milan Milivojević je moj brat od strica, a njegov sin Miša Milivojević je izgoreo u Lučanima, u fabrici. I taj Aleksandar Vučić... Kojom prilikom? Kojom prilikom, kada je bio onaj požar u fabrici Lučanima pre 4 godine, i onda taj Aleksandar Vučić tako vodi ovu državu, da ta porodica Milivojević godinama čeka da zadovolji pravdu, da dođe do suđenja, da se na suđenju pojavi neki Radoš Milovanović, koji na kraju umire i onda mu dižu ulicu. Pa ko koga tu poziva na ubistvo i ko je kome tu šta zadužio? Dobro, znači, hoćeš da kažeš da su te malo maltretirali u medijima. Pošto smo Nenad i ja primetili da se... A primetio si vada i ti da je retorika... Pa ja se ne skidam već 5 dana s ovih tablida s naslovnih strana. Dobro, to je to ti je stao sad malo. Ali ne, pa nije to dobro došlo. To ne traje 5 dana. Malo, malo pa on mene negde nekad pomene. Dobro, ali ti kaže, misli ni ti bio blag prema njemu. To mene uopšte ne tangira, niti pogađa. To ne treba da te uzbuđuje, to je jednostavno... Meni jedino smeta jedna stvar. Zašto predsednik parlamenta, Vladimir Orlić, posle mog izlaganja, 6 sati svojim političkim bezobrazlukom brani kukavičluk i podlost Aleksandra Vučića, pa da ne dozvoljavajući nam čak ni povredu poslovnika. Pa kako to da ne radi? A čekajte, radi? Ja sam bio poslanik u 4 saziva. Nikada se od 2000. Godine nije desilo da poslanik podigne onu knjigu i kaže povreda poslovnika i da predsedavajući to prenebregava, nego idemo dalje. Šta? A onda ali se još on Aleksandar nije... Vučić okreće i kaže mu uradi ovako, uradi onako. Ali on nije predsednik Skupštine. Pa nije. On je izaslanik Aleksandra Vučića. Joystick za rukovanje Orlićem se nalaze u rukama Orlića. Dobro, prešli smo preko sastanka, nekako izvukli smo SSP u opoziciju. I, ne, odmah se razumemo, moj zadatak nije da se svađam s opozicijom. Pa ne, ali, znaš, čak ono, u ovakvim emisijama. Bije taj sastanak i ja volim da pitam, pošto, evo, baš zato što smo... I ja smo... volim da odgovorim, znači, evo, ja vam kažem, ja ne verujem ni u konstruktivnu opoziciju, ni u državotvornu opoziciju, verujem sam u pravu opoziciju. I još jedno pitanje, i onda ti kulači ne pređi. Moje pitanje, to je isto moja omiljena tema, a to je Velika demokratska stranka. Bila je priča još pre izbora 2020. Je li tako? Bili su i sastanci, i ta ekipa. Meni onako lično, što se misli, što kriti, evo, ti si sad plavo-žut, Nenade, jebote, ja ću to rečima. Meni je taj ideja skroz okej. Znači, gde bi gde plan bio da Lutovac, Zelenović, Boris Tadić, dakle, ujedine svoje organizacije u Veliku demokratsku stranku. Šta se desilo s tim? Evo, sad je super prilika. Pa nije super prilika. Dobre. Evo sad ću samo kažem zašto nije super prilika. Demokratska stranka je od uvek, od osnivanja, od obnove rada 1990. godine bila stožer okupljanja opozicije. Nemojte zaboraviti da su sve velike koalicije u prošlosti pravljenje, pre svega zahvaljujući vizionarskom umeću Zorana Đinđića, koji na govoru kaže, ovo nije pitanje politike i političkih razlika među nama, ovo je pitanje opstanka esencijalne supstance našeg naroda. Dajte da se oko toga ujedinimo. Mi danas zahtevamo da ujedinjenje bude programsko, strateško. Mi i dalje želimo da budemo stožer okupljanja oko cele opozicije. Ali, malo ste ali ne tanji želimo, nego što ste bili. Ali ne želimo. Mi ne želimo nikoga da usisavamo kod nas, znači da on bude deo naše organizacije po svaku cenu. Hoćemo da bude ukrupnjena politička scena Srbije, hoćemo da bude na programskim načelima, na vrednostnim načelima. Uvek smo spremni da se to desi. Pa znači, šta se promenilo, osim što je Boris Tadić izbriljirao pred ove izbore, ovo je pojavio se čovjek i bio aktivan prilično i ostao aktivan, jel, posle. Šta se promenilo od onih planova za Veliku demokratsku stranku?
Do sad. Mislim, šta fali? Hoću da kažem, niste vi sad bili, bio je Dragan Đilas stožer opozicije, koliko bih rekao do sad. Znači, ako hoćete da budete stožer opozicije, moramo da naš ovom ga date po teretani. Nemam ja problem, zaista nemam nikakav problem da svakome njih pružim ruku, ali svakome. Ali neki ljudi su prešli neke linije gde nema povratka. Kubota? Ne. Pazite, ako razgovaramo o Borisu Tadiću, on je napravio ujedinjenje sa nekim ljudima koji su isključeni iz Demokratske stranke, jer su pred izbore 2020. Hteli po svaku cenu da izađu na te izbore i mnogo su glumili konstruktivnu opoziciju. Ali, okej, mi nismo sitničavi ljudi. Svako ima pravo da se pokaje. Suđene, prosedite mi malo. Svako ima pravo da se pokaje, osim onih koji su obukli dres Aleksandra Vučića. Nema nazad za Šapića, nema nazad za Trivanku, za sve te ljude koji su otišli u SNS. Vesića. Nema. Vrata Demokratske stranke su zatvorena. Mi ne možemo sad da postavimo politička stranka koja omogućuje politički striptiz u trenutku kada tone SNS. A Lečiću je li ima? Pa mislim da i moj prijatelj Lečić, znači, je završio svoju političku karijeru, ali on je dobar glumac, pa će se snaći u glumačkim vodama. Dobro, znači uskoro ovo ujedinjenje. Nikad nema, ne, čekaj, stani, kako mislite da onda da budete stožer? Ja se slažem, mislim, Demokratska stranka ima najstarija ste stranka. Najstarija stranka s najdugom. Kako ti se čini opozicijona scena sad? Malo se raspalo? Ne. Prvo, uopšte ne vidim da se raspala opozicijona scena. Naprotiv, vidim znači, da su neki ljudi u parlamentu uspeli da se, pored Demokratske stranke, i tekako, evo, kad pogledate na Twitteru, mišljenje da se Demokratska stranka najbolje pozicionirala u parlamentu i da mi imamo i Nebojšu Novakovića iz Novog Sada, i Draganu Rakić, i Zorana Lutovca, i Baneta Ivančićevića, i ostale poslanike, znači Nenada Mitrovića, Tanju, Mišu, znači mi imamo neke ljude koji tu imaju šta da kažu i imaju kako da privuku birače. Znači, mislim na gospodina Miodraga Gavrilovića i Tanju Manojlović, ali imamo mi i ljude koji su na lokalu vrlo prepoznatljivi, a nisu ušli u parlament. Sada ćemo dobiti još jednu poslanicu, verovatno iz Merošine, bila je nekad predsednik opštine, i imamo jednu ekipu ljudi koja može tu da se pojavi, da svakom odgovori. U Narodnoj stranci imate Miroslava Aleksića, Sinišu Kovačevića, Vladu Gajića, moju prijateljicu Sandru Rašković-Ivić. U nedavnom Beogradu imate Radomira Lazovića, gospodina Pavićevića, dvoje, troje poslanika koji su vrlo dobro nastupali. Gospodin Zelenović ima jedan svoj poslanički klub koji je takođe kvalitetan. Tu je i Ćuta. Nemojte misliti. SSP, Marinika. Pa dobro, imate. Znači, ja uopšte ne ulazim u to kako će oni da se postavi i šta će biti sa SSP-om, sa tim ljudima koji su znači, u SSP. Nabrajaš, pa se čeka kada će kaže da Marinika, ali kako da čujem, znaš. Marinika je moja strana, znači bili smo zajedno na istoj izbornoj listi. Ja i dalje želim da verujem u opozicijeni kapacitet stranke Slobode i Pravde. Ne želim da verujem u Retla Kazala. Očekujem, znači, da u danima koji su pred nama, ne mesecima, u danima koji su pred nama, svako ispolji dodatni opozicijeni angažman, da mi budemo ta pristojna. E, pazite, zemlja u kojoj se Vučić predstavlja kao pristojna Srbija nema nikakvu budućnost. Ja očekujem da se mi, kod građana, primimo, da tako kažem, tim rečnikom narodnim ili etabliramo ili pokažemo kao neki pristojni ljudi koji mogu da budu alternativa ove vlasti. Ti nabroja ovde celu opoziciju osim SSP-a, da li možemo očekivati... Pa imate vi, da se razumemo. Da li možemo očekivati jednu veliku koaliciju za beogradske izbore ili će da te opet rasparčano više kolona da... Mislim da to sada suviše rano govoriti. Prvo ne znamo kad će biti beogradske izbore. Ako bi dogovorili su s ova dvojica? Oh, dogovorio su. Ja se Vučić dogovorio sam sa sobom da će biti vlada u da neće biti, u julu. Da neće biti parade. Pa da neće biti parade. Pa da nema njega niko da zove. Ali zaboravljaš da je parade bilo zato što je došao Hill. Pa možda dođe Hill da ga podsjeti da je rekao za izbor u Beogradu. Pa možda dođe neko da ga podsjeti drugi, znači iz Evropske unije, ali ja sam mišljenja da Šapić neće hteti da bude gradonačelnik sa ograničenim rokom trajanja, dok mu neko ne kaže moraš ti ideš kući da ne bi išao na neko drugo mesto. S druge strane, nisam čovek koji bilo šta veruje Aleksandru Vučiću. Pa ja imam nijedan nepogrešiv poligraf. Znači, kad Aleksandar Vučić sedne preko puta mene, ja imam nepogrešiv poligraf. Taj poligraf imate i vas dvojica i svaki gledalac ove televizije. Ja Aleksandra Vučića lako, ja njega nikad nisam uhvatio u istini. U laži sam ga mnogo puta uhvatio. A vrlo ga lako hvatam u laži. Znate kako? Čim mrda ustima, on laže. Čim mrda ustima, taj čovjek laže. Čak i ako ništa ne izgovara. Čim mrda ustama, on je neku laž kazao. I to je nepogrešiv poligraf kada je reč o Aleksandru Vučiću. Nenade.
Pa ne znam, šta? Ovaj... Nešto si mi se uspalo. On, brate, došao obučen kao zastava demokratske stranke i misli to je dosta. Mislim da je to to. Pa je... Teo sam da malo, kad si već spomenuo Twitter, spremili smo za tebe Twitter pitanje, ali jedno od pitanja koje je bilo na Twitteru, koje je meni bilo malo zanimljivije od ostalih, ali ga nisam uvrstio zato što mislim da je suštinsko pitanje ono koje smo izabrali, a to je da kažu ljudi da te nisu prepoznali kao toliko žestokog opozicionara kad je u pitanju Kruševac i kad je u pitanju tvoj sugrađanin šef Bije, odnosno poznati i najpoznatiji srpski keramičar, gospodin Bata Gašić. Koliko je to tačno? Pa ja se ponosim time. Da li te drži Bata Gašić u šaci nešto pa ne smaš? Verovatno, videli ste sad na poslednjoj sednici Skupštine kako me držao. Toliko me držao čvrsto u šaci da nisam smeo ništa da kažem Aleksandru Vučiću i njegovoj političkoj stranci. Znači, po meni, ja ne mogu da se bavim ljudima koji su peti, šesti, sedmi u Srpskoj naprednoj stranci. Aleksandar Vučić je sebe nacrtao toliko velikim da vi gde god ga udarite, udarili ste u njega. I što bih se ja sada borio sa petim, sedmim, osmim čovekom u Kruševcu? Se i tekako borimo. Evo, ja sam spremam veliku konferenciju za novine u Kruševcu. Prvu, pa drugu, pa treću. Biće veoma zanimljive teme, pošto u Kruševcu se ništa nije desilo na opozicijom političkoj sceni od 2020. godine kada smo bojkotovali izbore. U Kruševcu postoje jedan medijski mrak. Neki moji građani, sugrađani, Kruševac, ne zovu Kruševac, nego zovu Bratislava po Bratislavu Gašiću. Ja i dalje Kruševac smatram da je Kruševac, a ne Bratislava. Mi smo između ostalog komšije. Porasli smo zajedno. Nemoj da pričam. Je on stvarno keramičar? Ne, on je, znači, odmah da se razume. Znači, ja nisam čovjek koji govori neistine u ovakvim emisijama. Bratislav Gašić jeste završio srednju školu za keramičara u trećoj godini srednje škole. Nikada taj posao nije radio. Nikada taj posao nije radio. On je bio privatni preduzetnik i ja bih sada bio Vučić kada bih rekao, ah, pa ja ga znam, kod mene radi okupatelj. On nije tačno. Bio Bata Santos, bre. On je radio kafu i... Ne renovira kupatilo i sad je zapeo... Znaš, tamo stvarno mogu nađe majstor. Trebamo majstor, mislim. A baš da zovem Biju, malo mi glupo je. Pa da. Čekaj, ali ja sve vreme gledam u tu žutu fasciklu i pitam se da li si je poneo da se hladiš. Nije bre da hipnotizam. Ili imaš stvarno nešto... Ne, unutra sam imao razne neke fotografije. Daj da vidim. Koje sam htio da postavim, znači Aleksandru Vučiću kad je trajala ta sednica skupštine. Pa daj da vidim. Pa ne, otišla je rasprava u drugom pravcu. Pa ne, daj da vidim. Pa ne, evo, ja ću dati, znači nije problem. Znači možete vidjeti ovde razne fotografije koje su bile vrlo neprijatne. Okreni u tvoju kameru. Naravno. Pa ćemo da to da damo da komentarišu. Pošto je bio slogan Aleksandra Vučića, ovde on eksplodirao na ovoj fotografiji kada sam kazao, znači, ne, on je imao slogan kampanje Dela govore. Ja ovde imam tela govore. Jer ovde imamo, znači, Vladimira Cvijana, advokata koji je bio član Demokratske stranke i generalni sekretar predsjednika Republike i onda je otišao u Srpsku naprednu stranku kao ne znam kakvo pojačanje. I evo sada imate ovde i Vladimira Cvijana i Aleksandra Vučića, jer kao što znate, Aleksandar Vučić je najavio izbore za predsjednika Srpske napredne stranke. Pa se prijavio i Cvijan na njima. Na prošlim izborima jedan jedini kandidat je bio Vladimir Cvijan. Protiv kandidat, tako je. I njega više nema. I onda imam tako još gomilu tih fotografija koje nosi u parlamentu. Znači, one nisu ni malo prijatne za Aleksandra Vučića. Ovde je Oliver Ivanović, odnosno kad sam govorio o Olivera Ivanoviću, sam pitao ko je ubio Olivera Ivanovića. A šta li tebi odgovorio, se sećaš? Ne, on nije ništa odgovorio, ono što je interesantno. Za onu kampanju na Pinku. Kaže, to je jedna uobičajena, preterana kampanja predizborna, kaže. Znate kako, on je to odgovorio kad je došao do Daha. Do Daha, da. Ali kada sam pokazao sliku Olivera Ivanovića, prva tri reda poslanika Srpske napredne stranke su gledali u patos. I prva tri reda na balkonu Srpske liste su gledali u pod. I treba da gledaju u pod kad pokažemo ovu fotografiju. Ja sam hteo da ih pitam šta kažu izvođači radova. Je mnogo trza duga devetka s prigušivačem u Kosovskoj Mitrovici. Ali je bila tolika galama i toliko su oni skakali posto... Znači, čekaj, u ostalom, ovo što radi sada Željko Mitrović sa Baka Prasetom po pitanju nesrećne sudbine Kike sa YouTube-a, to je isto ono što je Željko Mitrović radi Oliver Jovanović, ili tako? Čekajte, znači da se nešto razumemo. Tako. Tri meseca pre ubistva Olivera Ivanovića, četiri meseca, pardon, na televiziji Pink je emitovan spot u kom se
jasno inspiriše ubistvo Olivera Ivanovića. Završava se sa onim snajperom krvavom mrljom. Oliver Ivanović se označava neprijateljem srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. I istovremeno, emitovanje tog spota je bilo nepogrešivo koordinirano sa gostovanjem Marka Đurića i sa gostovanjem Gorana Rakića iz Srpske liste na televiziji Pink. I nakon toga je krenula ta kampanja koja je trajala 4 meseca. Ja neću da se na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, koju plaćamo i vi i ja, neću da nešto što pripada meni i vama i svakom građanu ove zemlje, neko biva označavan kao legitimna meta. Samo ću vas podsjetiti nešto fotografiju koju nisam stigao da pokažem, znači tamo u studiju, a to je ova fotografija. Kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruviji za laži koje meni objavljuje Dnevni telegraf? To je rečenica ministra informisanja u vladi Republike Srbije, Aleksandra Vučića, koja se završila na Veliki petak ovako. Ima nas koji se toga seća, ali vidio se imaš neku i tabelu tu nešto. Ne, imam, znači ovde, znači, kada su kazali da smo mi uništili privredu, da se ne znam šta mi uradili, samo sam hteo da ih podsjetim. Na Bonovo. Znači, pa na Bonovo, pazite, to su Bonovi. Između ostalo, ljudi su zaboravili. Neke generacije tad, koje sad imaju pravo glasa, tad nisu bili ni rođene. Ovo je 93. godina. Tadašnja vlast nam je podelila kupone za so. Pazite, za so. Samo da ti ispravim, za ovaj Ćuruviju bio je Uskrs. Jeste, Uskrs. Izvinite, Uskrs. Pošto smo stvarno se malo raspričali, zaboravili smo skroz da imamo pitanje sa Twittera. Ajmo brzo, pa nama greći kutak. Pitanje sa Twittera postavio nam je Jules. Zašto je danas nemoguće okupljanje oko narodnog pokreta kakav je bio otpor? Imamo jednu situaciju danas da mladi ljudi nisu mnogo zainteresovani za politička zbivanja u Srbiji iz nekoliko razloga. Kada je otpor formiran, otpor se nije desio preko noći. Prvo je bio 92. studentski protest, pa se završio tako kako se završio, Vidovdanskim saborom i ne baš velikim uspehom. Pa onda je bio studentski protest 96. godine, koji je trajao i 97. godine, i koji se opet završio tako kako se završio, ne obaviši svoj posao. Došlo je do situacije da su vođe studentskog protesta nekako se organizovali i formirali otpor neposredno pred NATO agresiju na našu zemlju, ali tada je postojao nekoliko veoma važnih stvari. Ljudi koji završe fakultet su bili prepušteni beznađu. Nije postojao pasoš s kojim možete odete bilo gde. Ako završite fakultet, vi ste bivali jedan u veliki u redu za vizu za Kanadu, Ameriku. Možda je dobijete, možda je ne dobijete. Sada, bez ikakvih problema, mladi ljudi mogu da odu. I oni imaju samo jednu ambiciju da što pre odu odavde. I ako završe koliko toliko traže fakultet elektrotehnički ili nešto u vezi kompjutera, softverskog inženjeringa, računara, oni vrlo lako nalaze posao. Čak i poljoprivredni inženjeri, tehnolozi, mašinski inženjeri, elektroinženjeri, izuzetno lako nalaze posao u inostranstvu sa državnim fakultetom. I ljudi nemaju nikakve više želje da se protiv čega, bilo čega bore ovde. S druge strane, ljudi su izgubili veru da se isplati biti pošten i da se od poštenog rada ovde može pošteno živeti. Treće, ovde se etablirala tabloidna svest. Ovde imate Pink, Farmu, koji su stvorili generacije ljudi koji imaju sasvim drugačije poglede na svet. Nemojte da mislite da ovo mentalno zagađenje kome mi svedočimo sa televizije, sa nacionalnom frekvencijom, ne ostavlja posledice. Da ova kupovina diploma ne ostavlja posledice. Ovde više nije važno šta čovek zna kad završi fakultet. Ako možemo da pogledamo i sastav i to kako je omladina orijentisana, 90-ih nije bilo ekstremnih desničara kako ih imamo danas, oni su bili u vlasti. 90. godina su desničari bili pravi ravnogorci. Koji znaju zašto se 17. septembra išlo na Ravnu Goru, u Pranjane. Koji znaju zašto je ambasador Hill išao tamo. Koji znaju šta je operacija Vazdušni most. Najveća operacija spasavanja američkih pilota. Ne, ovo su nacisti. Ovo sada na ulicama. Ovo su Ruski, Putinovi. Šta, mislim, brzinski moramo... Ajmo, brzo magreći kutak. Moramo magreći kutak, idemo na džingl i odmah moramo da pičemo dalje. Ajde. Evo nas u magrećem kutku 223. izdanje Dobar loš zao, naš gost Srđan Milivojević. Srđane, video si sve, ti si bio živi svedok, do duše nisi pobegao, si ti išao si na ručak i malo, išao si na relaksaciju, na masažu i saunu u ovoj skupštini, pa nisi video svih 25 sati predsjednika Srbije, ali nekoga je video i uhvatio u nezgodnoj situaciji.
Video sam. Šta je radio ovaj, dok je bio sagnut? Video sam ovaj klip. Šta je radio ovaj dok klip. Je bio sagnut? Pa znači kako, neki kažu da je odmarao, neki kažu da je nešto krišom pojao. Ja lično sam se bavio malo proučavanju ovakvih psiholoških fenomena. Vi ste imali u totalitarnim režimima ljude koji su bili fascinirani time da maltretiraju sve oko sebe. Ovo je Vukolajnu, bre. Pa ne, ne mogu to da tvrdim. Znači, zaista bih bio onako veoma zao kad bih to kazao. Kako zao? Ali, meni se čini, meni se tako učinilo. Ja sam čak ovo video, znači, neko montirao zajedno s mojim govorom, pa je bilo Alaga i Danilo Bata Stojković i kaže, Alaga je opravio i tako dalje, i tako dalje. Ne, Srđane, ja znam neke ljude, gledao sam ih ovako kod tebe što gledam, koji su to radili, te stvari. Lik je izvuku lajnu. A mora, bre, kako može da odstoji toliko mnogo, brate? Mora da se cimne malo sa popravi. Čekaj, pa što si ti ustao sa skupštinskog mesta? Ja, zato što nemam bataljom ljudi da me obslužuje, pa sam morao sam da štampam moju fotografiju. Pa dobro, jeo nešto. Išu da jede, išu da piški. Ja sam išu piškio. Ne, pa se prvo, znači, ja sam čovek koji imam normalne fiziološke potrebe. Ovo nije bilo takmičenje u asketizmu. Znate, Heine Himmler je voleo da na skupovima pod dejstvom anabolika govori duže od Adolfa. Duže od Adolfa. Benito Mussolini je govorio 7-8 sati. Njegovi saradnici su morali da stoje. Stari Grci su bili zakon. Znate kako u staroj Grčkoj je bilo problem? Boli, vrati leg. Ne. U staroj Grčkoj. Onaj ko govori mora da stoji na jednoj nozi. A svi sastanci parlamenta traju tako što oni moraju da stoje. Druže, ja ti rekao šta sam ja ovde video. Možda sam ja nisam siguran da normalan čovek može toliko da izdrži, a da nema nešto. Imao je pelene. Ja mislim kateter, jer pelena su smrdi, mare. Pa dobro, šta? Pa šta ubuđa se bre za 15 sati. Možda ima parfemisane pelene. Nema to, ne ulazim mare, u to, zaista. Ma, dobro, ti si dobar. Lož za obor, evo da ovaj... Mnogo si dobar. Dobro, ali evo, imamo živ dokaz jedan. Evo je, ako ti... Ovo sad što vidimo nije dokaz da se to nešto radi, onda ja ne znam šta belo, ti je. Evo, evo ti dokaz. Radi se belo i u Beogradu. Ajde, evo, ajde. Beogradski lični, pa onda i asistent, i prijatelj, i komšija, i nadzornik, i podzornik, i sve. Beogradski lični, a onda da izvučemo od tog beogradski lični akronim Beli, zato što je naš grad, Beli grad, i da praktično umjesto dosadašnjeg komunalnog policajca ili milicajca dobijemo Belog, beogradskog ličnog, pa sve ovo što sam nabrojao, čoveka koji će biti na usluzi beograđanima, čoveka koji će biti tu kada deca dolaze ili odlaze iz škole, čoveka koji će biti tu da svakome da i da pomogne da dođe do informacije koja je neophodna. Beogradski lični Lerdi. Belo. Zoveš Beli? Ubučeno Belo, brate, ne može ga omašiš. Kažu, matorima, znači, toliko su ušli u posao da će da stave po jednog na svaki ćušak. Ti mu priđeš, kažeš, te bre. Zneško Belić. Zneško Belić. Biće preko zime. Ja, pa nije bolje, pazi, bolje nego komunalac, brate. Mislim, komunalni milicajac, stvarno, lepšu, belo. Aj, stvarno je asocira na nešto belo. Ja da misle se oni zafrkavaju sa sobstvenim biznisom na ovaj način. A, naravno. Pa ne znam, još jedinom kapuljaču da navuče onu na glavu pa da bude... Kako je upstvan? Beli da bude. Pa koji mi nismo za Srpsku naprednu stranku, vi na drugu stranu ulice, kao u Pećincima, vaša deca ne mogu u vrtić, vi ne možete tu, vi ne možete na posao, vi možete u ambulantu. Nije isključeno da imaju taj plan, znači, pazite, kad oni decu ne puštaju da idu u vrtiće zato što su članovi demokratske stranke. Dokle stigu sa tom priču, pošto je to majka je vaša članica? Da je ta Anita Volčevski, direktorka vrtića, odbila da postupi po nalogu inspekcije iz Sremske Mitrovice, koja je bila nadležna da utvrdi šta se tu dešava. I Snežanja Konjević, inspektor, znači iz Sremske Mitrovice, je donela rešenje da deca moraju da budu primljena u vrtiće. I rekla, neću. A čekaj, taj Luk je bio vaš? Ne, Luki nikad nije bio naš. Pa jeste, bio sam u koaliciji. S nama u koaliciji jedna stvar, biti naš i druga stvar. Okay, bio je Ivica Dačić s nama pa u koaliciji. Pa da šta, ja dok objasnim mojim budalama da nisam Đilasov, prođe bre pola mog života. Je. Kome bre? Pa ali, više kažu da smo Đilasov. Kako ti ja. Pa ne, pa to ti kažem. Šta je interesantno? Interesantno je... On je grupa građana, ali je bio uvek na vlasti. Ali interesantno je da taj čovek toj ženi to može da naredi i da se ta žena nijednog trenutka ne pita gde ću ja sutra da živim. Kako ću ja sutra da živim u Pećincima kad se ovo prođe? Šta, kako ću pogledam te ljude u oči?
Gde god odem, pratit će me to da sam ja isterivala decu članova Demokratske stranke iz vrtića, koji imaju 3, 4 ili 5 godina. Da pa dobro, ljudima... mogu da rade u polju, šta ti se? Pa deca. Bili strašnije stvari. A mogu, ne deca, nego ta žena će da radi nešto. Crni humor, mislim, ovo je dobro lozao. Ta, bila je ta sednica. Pokušavam da... Da dignemo malo. Ne samo to, nego jebo ti izbaciti će na Sapović. Pa neće, ne, ima strašila da ti to može u polju pa svako da radi. Da, to može u polju svako da radi. To ti dete stane ovako 3 godine, staviš mu kapu, jebi ga malo. Ne dete, nego ovi koji isteraju kad sutra da... Decu ćemo vas pitati... Decu u polje da lume strašilo, a samo na prednjačka delu decu vrtića. Decu ćemo u vrtiće. Znači kako treba da idu i gde im je mesto, a oni koji su decu isterivali iz vrtića morat će malo na društveno koristan rad. Dobro, nije ni to loše. Da, bilo bi lepo kad bi bilo tako. E sad, bio si na toj sednici o Kosovu, je Kosovo naše ili nije? Po Ustavu Republike Srbije, Kosovo je sastavni deo Republike Srbije, šta znači? Naša južna pokrajina. E sad kad me pitate šta to znači, mi smo imali predsednika znači države, imali smo vladu 1999. godine i u toj vladi ministar u toj vladi je bio Aleksandar Vučić. On je bio ministar informisanja. I ta vlada je nama ostavila ovakvo Kosovo i Metohiju. Sad ću vam pokazati fotografiju, kartu tog Kosova i Metohije. Znači, da ne tražim sad ovde, gde su NATO trupe na Kosovo i Metohiji, jer je Aleksandar Vučić portu Pećke patrijaršije menjao za stan od 2 ara 1990. godine 9. juna. Da nije 2 ara, 1 ara. Nije on menjao, dobio čovjek. Dobio čovjek jer je gasio novine. Menjao. Znači, tako što je bio deo vlade koja je proterala srpsku vojsku i policiju sa Kosova i Metohije i zamenio ih sa NATO trupama i svojim saborcima iz OVK sa kojima je u koaliciji. I on kaže, ja sam veoma popularan na Kosovu i Metohiji. Pa jeste, kod Albanaca je veoma popularan. I ja bih bio popularan kod Albanaca da sam proterao srpsku vojsku i policiju. I da sam proterao našu vojsku i da sam Gračanicu. Odlična je priča. Pusti sam prilog posle priče. Da, hteo sam sada da ti pustim prilog da vidiš kako su izbacili Kosovo iz pesme na državnoj manifestaciji. Ajde, da vidimo to. Zato složno uskliknimo, Kosovo je duša Srbije. Šta je bre ovo? Nisam, znači, kad krene mi ovako kmeče i ne mogu, nisam slušao te. Ne, to je neka pesma Kosovo je duša Srbije, pa su onda specijalno... Pesma Heroj s Paštika. Heroj sa Paštika, čuvene bitke. I onda sada na promociji novih oficira Vojske Srbije, umjesto da se peva original pesma, Ministarstvo odbrane, doktor Neša... Promenio tekst. Promenio je tekst zato što Kosovo nije duša Srbije. Ajde ti sad, Srđane, pošto si iskomentarisao prilog pre nego što smo ga videli, pokaži mapu. Samo daj da vidimo mi tu mapu. Evo, to je ta mapa Kosova i Metohije koju je nama ostavio Aleksandar Vučić kao ministar informisanja, kada je proterao srpsku vojsku i policiju i zamenio je sa NATO trupama i OVK 9. juna 1999. godine. I to nije uradio ni Zoran Đinđić, to nije uradio ni Boris Tadić, ovo je uradio Aleksandar Vučić. I sad on može da priča šta god hoće o Kosovu i Metohiji, da se on tu bori. Pazite, da se razume sam jednu stvar. Za Kosovu i Metohiju se bori i Aljbin Kurti. Ali za Aleksandra Vučića ne valja što se bori u koaliciji sa Kurtijem. I što nam je pre 3 godine govorio da je za Srbiju najbolje da se razgraničimo mi, da se Gračanica i Ravanica razgraniče. Da se Gračanica i Studenica razgraniče. Pa će sutra dan da se razgraniče Studenica i Ravanica, pa će Jarinje jednog dana da bude u Mladenovcu, pa će Brnjak da bude u Topoli, dok Srbija ne bude samo prostor oko Andrićevog venca i Aleksandar Vučić na Andrićevom vencu. To je tačno, kad god su nas branili radikali socijalisti, a tek u koaliciji mi smo... Pa to je bilo tako. Ali vidi, za kraj smo se čuvali nešto da stvarno mora malo da ide, malo da bude veselo, malo da bude dobar loš zao, brate, a ne da bude sve kukumavka, neka ovo, ono. A to je čuvena dvojka.
Željko Mitrović, baka prase, postala je trojka. Ubacila se Jovana Jeremić. Ja znam da bi mnogi želeli, konkretno pošto on uzeo mene u usta, da mene prikažu na takav način, ali žao mi je, ja nisam kurva. Ja, žao mi je što nisam. I žao mi je što ne mogu da vam učinim tu vašu sreću, da možete da kažete, e, Jovana Jeremić je uspela zato što je radila to i to preko kreveta. To je jedan šablon. Ne. Znate kad jesam? Kad ja hoću u krevetu s kim ja hoću. A ovako, ne. I žao mi je što to nisam. I žao mi je što ne možete da, što ne možete da me napadate na takav način. Eto, žao mi je što sam uspela pošteno. Eto, žena, ko o čemu, samo tome kako je uspela pošteno i kako je ona jedin. Kako uopšte komentariš? Kako možda kaže žao joj je što nije, nije kurva? Moram da vas razočaram, je prvi put u životu vidim. E, ajde, ja ne gledam reality, ja u kući nemam Pink. Nemam te njegove. Pa nemam ni ja. Pa moram gledati ovo svaki nedelj. Ja ovu pojavu prvi put u životu vidim. I sve što mogu da vam kažem, kako se nekada zaključavala Laza Lazarević. To je bila reza, pa čuvar, pa ključ. Pa ne izađem. Ovo sad izgleda, ljudi izlaze kako će i pravo pred kamere dolaze. Pravo u predsjedništvo. Pravo pred kamere. Znači, prosto ne mogu da verujem znači, šta čujem i šta vidim. Dobro, ti Marko i ja smo završili pred kamerama. Ovo, pa da, ovo, hvala ti što si bio naš gost. Hvala vama. Hvala puno, puno sreće u parlamentu. Znate, znači, ono, razvalili smo ga koliko i tamo udaraju na vrata, razvalili, sad će nam dela šamari. Znači, svaki put kad ovako ovaj, odužimo, kao sad, mi, brate, izlazimo napolje, oni nam ulupaju čovjek. I ne samo to, nego nam Đilas nam ukine topli obrok. I topli obrok. I onda nemamo topli obrok. Dragi gledalci, evo da, okej, dićeš ovaj makro, no je stvarno, okej, popuno, ono, vidimo se sledeće srede, znači i ove srede i svake srede i sledeće srede u isto vreme, 8 sati, istovremeno, moram ponoviti, znaš kako će naši gledati, istovremeno na portalu nova.rs i YouTube-u, dobar loš zao, lako da, noć. Da, ovoga puta sa Srđanom Milivojevićem kao gostom, ali eto, koliko god je ova epizoda možda bila malo sumorna i tako kako, dalje, nije, za kraj smo izabrali nešto što apsolutno nema veze sa politikom. Ni sa našom emisijom. Sa našom emisijom, a pokazuje koliko smo mi veliki, koliko smo napredni, koliko smo jaki, koliko smo moćni i koliko smo napredni. Laku noć, zajedno idemo u propast i vidimo se za 7 dana na istom mjestu. U napretku smo do guše. Pogledaj još jednom, pogledaj još jednom. Života! Pusti da vidi sudija VAR, bre. VAR ima ulicu. Evo ti ga slipa. Pošteno i nema veze, brate. Sudi pošteno samo i bolite kurac, bato. Otvorite uši, u najjavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se pokazuju ko je veći dio.